Srećno raspisivanje još jednih vanrednih izbora. Da li se radujete? Iako možda deluje da su političke partije sve vreme u kampanji, ona od ovog trenutka i zvanično počinje. A kakva je kampanja pred nama i koliko će sve to koštati građane Srbije? Gledate, hajde da razgovaramo danas o izborima 2023. U sredu su raspisani lokalni, pokrajinski i parlamentarni izbori koji će se održati 17. decembra. Korisnici društvenih mreža naravno odmah su reagovali, a reakcije ima Lana Nanovski u Kocki. Nakon raspisivanja izbora, komentari na društvenim mrežama su se pojavili koji možda ispunjavaju predikcije stručnjaka da će kampanja biti prljava. Kada je reč o kampanji uz targetiranje protivnika i medija, možemo videti da ono stiže sa vrha države. Premijerka Srbije Ana Brnabić je postavila, tačnije podelila ovaj članak danasa i nazvala taj medij necivilizovanim, sadističkim i mrziteljskim. Kada je reč o komentarisanju protivnika, predsednik Narodne skupštine i član Srpske napredne stranke podelio je ovaj tekst o Radomiru Lazoviću, koji je prvi na izbornoj listi Srbija protiv nasilja, i postavio pitanje zašto studira samo 25 godina, dakle pisao je o njegovom navodnom nedovoljnom obrazovanju. Kada je reč o toj frazi prljava kampanja, ona se pominje i sa jedne i sa druge strane, a Milenko Jovanov iz Srpske napredne stranke otišao je korak dalje, pa je kampanju opozicije nazvao bolesnom kampanjom. Kada je reč, dakle, s druge strane o poziciji, tačnije potpredsednik Demokratske stranke nazvao je vlast plagijatorima, falsifikatorima i kradljivcima. Dakle, reč je o Srpskoj naprednoj stranci. Takođe se oglasio Srđan Milivojević iz Demokratske stranke. On je nazvao Srpsku naprednu stranku mafijom. Kada je reč o organizacijama koje će pratiti izbore, jedna od njih je svakako neprofitna organizacija CRTA, i dakle oni će posmatrati čitav proces, kampanju, izborni dan, a kada je reč o programskom direktoru CRTE, on je rekao da već deluje da će kampanja biti prljava, da će govor mržnje biti okosnica kampanji, da već možemo da vidimo targetiranje protivnika, ali i medija. Kada je reč o analizama, profesor Fakulteta političkih nauka Dušan Spasojević rekao je činjenica da opozicija ima šansu da uzme vlast u nekim sredinama, to će naterati vlast da izvuče sve resurse i da upotrebi sve moguće trikove. On smatra da će to verovatno značiti da ćemo Vučića gledati svaki dan na nacionalnim televizijama i kaže to je prosto politika u Srbiji, tu se nažalost neće ništa promeniti dok ne dođe do nekog ujednačavanja snaga. Da li će doći do tog ujednačavanja snaga, svakako ćemo znati nakon 17. decembra. O predstojećoj kampanji danas razgovaramo sa Dušanom Milenkovićem, političkim konsultantom. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan. Kakva nas kampanja očekuje? Pa ja očekujem da bude prvo veoma nabijena nekim emocijama zbog Kosova, ali takođe i da se budu u fokusu ekonomske teme, jer kao što svi znate, svi osjećamo na svojoj koži ova drastična poskupljenja i ovaj prosto pad kvaliteta života koji nismo vidjeli već dugo, jeli, od one velike ekonomske krize i tamo 2008. 2009. 2010. kada je već došla kod nas, tako da očekujem da to bude fokus. I takođe očekujem i negativnu kampanju od strane režima koji uvek radi, samo je pitanje sada koga će se da targetiraju. To mi je sad nešto što mi je zanimljivo i što bih volio da vidim u prvih desetak dana kampanje. E, kad to kažete, vi pretpostavljam da očekujete da će biti i prljavih delova kampanje, da li su recimo siguran predznak za to, evo sada plakati koji su se pojavili sa likom Pavla Grbovića u ustaškoj uniformi? Da, i ne samo to, kod nas SNS uvek ima deo kampanje koji je negativan, to nije ništa novo, pitanje je samo ko su mete. Mete se često razlikuju. Ili da kažemo, ako pogledamo poslednjih deseta godina, nisu uvek iste mete. Mi smo imali, na primer, sada u poslednje vreme mnogo manje negativnog sadržaja za Dragana Đilasa nego što je to bilo ranije, a onda odjednom sad se ponovo to pojavljuje, to sam vidio sad. Ne znam koliko će to biti intenzivno. Ne verujem da će biti intenzivno kao ranije, jer to je bilo baš onako dramatično. Onda takođe imamo neke desničare koje oni trenutno
targetiraju. Kao što znate, oni su različite desničare targetirali u posljednjih 2 godine. Sada opet se u posljednje vreme fokusiraju na Miloša Jovanovića. Da li će onda sada ponovo se vrate na Boška Obradovića i Milicu Đurđević-Stamenkovski? To je sada verovatno pitanje njihove taktike, ali sigurno ćemo to imati. I ono što bih također očekivao, iskreno, ili očekivao, ili što... preteško je da kažem očekivo. Ono što mi je veoma razdenjivo, to će biti odnos SNS-a prema SPS-u. To je nešto jer SPS je stranka koja je njima oduzela najviše glasova na prošljim izborima, to je bilo pre samo godinu i po dana, i oni jesu opasni za njih u tom smislu. Ali opet i koalicijani partner. Jeste, i oni su koalicijani partner od dolaska Vučića na vlast, ali oni jesu opasnost u smislu uzimanja njihovih glasova, i onda me veoma zanima na koji način će oni da adresiraju taj problem za SNS-a. Veliki problem. Ali samo jedna stvar, kad kažete prljava kampanja, da je obično SNS taj koji vodi prljavu kampanju, šta je sa opozicijom? Kako oni reaguju na to i da li to može da se vidi možda i sa one druge strane? Opozicija nema trenutno resursa da vodi jaku prljavu kampanju i to je nešto za što su vam potrebni prosto mediji, a opozicija nije prisutna na medijima koji se najviše prate, i kad kažem mediji, mislim naravno na televizije, koji se najviše prate u Srbiji, i to je jedna stvar. Druga stvar, ja nisam, ono što je opozicija bi mogla da ima, da kažemo, to je ta gerila prljava kampanja kojim se služi i SNS, ali ja to još uvek nisam video strane opozicije, ali ona ima resurse za to, tako da bi ona hipotetički, kada bi htjela to da radi, oni bi to mogli da rade. I vidjet ćemo da li će oni pokušati taj neki način gerilske borbe, kao što smo imali i u okviru autoritarnih režima, ali kod nas i protiv Miloševića je bila jedna veoma jaka gerilska kampanja, da li je opozicija i da li su neki drugi akteri na političkoj sceni koji nisu nužno opozicija. Kad kažem nisu nužno opozicija, nisu nužno opozicijne stranke. Imate ljude koji su opozicijani, koji su opozicijno nastrojeni, i grupe ljudi, ali se ne takmiče na izborima. Možda će oni posegnuti za takvom vrstom neke gerilske, koja nije nužno samo prljava. U smislu, za prljavu kampanju ipak su potrebni neke vrste informacije koje vi možete, koje ne možete baš tako lako da nađete, već i prosto antirežimska. Jednostavno. Uvek govorimo i o funkcionerskoj kampanji. Koliko mislite da će ovoga puta biti prisutna? Da, oni su bili u prošlim, pre prošlih izbora, znači pre izbora 2022. godine, sad ono se pohvatamo svaki godin dana imamo izbore ili svake 2 godine, oni su dogovarali sa opozicijom neku vrstu ograničavanja te funkcionerske kampanje. Ja mislim da su oni doneli neke tu zaključke, međutim, znate kako, ja sam veoma skeptičan da bilo kakva promjena pravila može da donese značajnu promjenu u Srbiji, u političkom životu u Srbiji, u smislu funkcionerske kampanje. Da će uvek oni naći način kako da promovišu sebe i da faktički jure glasove kroz neke promocije, neke stvari koje rade. Pričamo sad o stranci koja je na vlasti, jeli? Što, u čemu zapravo nema ničeg lošeg, jer svako bi ko je na vlasti iskoristio neke rezultate. Međutim, tu se postavlja problem zloupotrebe državnih resursa u kampanji. To je druga stvar. Tako je. Znači, ono što je, ali to onda, kada pričamo o tome, onda to ne možemo da razdvojimo od zloupotrebe državnih resursa generalno. I van kampanje. Tako je. Znači, oni zloupotrebljavaju državne resurse svakodnevno za svoje, naravno, političke ciljeve i za svoje finansijske, to je slične privatne ciljeve ličnog bogaćenja. Tako da vi to ne možete suštinski da odvijete, kažete, sad se to u kampanji dešava mnogo više nego ranije. To se dešava i skoro jednako, ako moramo tako malo paušalnije da ocenimo, ali da, naravno da je veliki problem izbog toga što se koristi za takozvanu kupovinu glasova. Kolika je ta takozvanu kolokvijalno rečeno kupovinu glasova, jer nekada jeste stvarno direktna kupovina glasova, neka stvarno sad je o tome da neko da novac osobi i kaže sad ćeš da glasaš za taj novac, a nekada je to posredno, jeli, kroz posredno korumpiranje ljudskog ponašanja i u ovom slučaju biračkog ponašanja. I mi imamo stalno to pitanje, samo koliki je to procenat. Ja nisam od tih koji govore da je to sada ogroman procenat ljudi koji, na primjer, glasaju trenutno za stranke režima, znači to se malo preuveličava to, ali je sigurno značajno. Jer, evo, da vam dam i veoma prost primjer. Ako SNS ima oko 40% glasova sada, po nekim mislima 42, 3, 4, 37, 6, tako dalje, perceptivno je u smislu njihove moći
i kako ih ljudi posmatraju, je mnogo, je drastično velika razlika kada bi oni, na primjer, na ovim izborima imali 32%, što se neće desiti, kažem hipotetički, ili kada bi imali 39%, to je ili kada 42%. Znači, to su ogromne razlike, tako da ako vi uspete kroz te koruptivne radnje da uzmete nekih 5-6%, to su ogromne cifre, jer oni prevashodno u smislu percepcije mnogo znače za birače. E sad, vi ste pomenuli, opet su vanredni izbori, ovo su 14. izbori od uvođenja više stranča i sad, prema proceni transparentnosti Srbija, mogli bi da koštaju oko 25 miliona evra. Da li mi imamo novca za to? Pa dobro, znate šta, mi imamo za izbore uvek mora da bude. Mi uvek novce imamo za razne stvari. Mi smo videli u poslednjih nekoliko godina da država daje pare šakom i kapom svima i zbog toga imamo i najveću inflaciju u Evropi. U stvari, treći smo, koliko se ja sećam, po inflaciji u Evropi, što je stvarno drastično i zbog čega imamo sve ove ekonomske probleme. To nije novo, mislim, štampanje novca i takva vrsta helikopter novca, kako se zove u Americi, pa smo svi preuzeli taj naziv, je nešto što stvara inflaciju, to je poznata ekonomska činjenica. Tako da, ali novac za izbore, meni nije nužno problem nikad bio, u smislu kada se ti izbori i raspisuju i kada se vode, kako bi se neke političke stvari u ovom društvu rešili i kako bi došli ili do neke promene ili ako je to redovno ide, a retko ide redovno. Problem je kad se ti izbori koriste kao alat za održanje na vlasti i onda se toliki novac troši. Ali samo trošenje novca za izbore, ja mislim da je uvek nije loše uložen novac, jer društvo i treba da se bori da što kvalitetnije donosi odluke o budućnosti svih nas. Ti si malo pre rekla neki broj koji su ovo i vanredni izbori od uvođenja više stranačija. Ja mislim, nekako imam utisak kao da bi mogli pre da nabrojimo kad nismo imali izbore, nego kao da smo se navikli nekako da non stop izlazimo na biralište. Sad, pitanje je tu zašto mi sad ovog 17. decembra idemo vanredno na izbore. I bilo je tu neko obrazloženje da se obezbedi viši stepen demokratičnosti u društvu. Kako vam zvuči to obrazloženje? Šta to uopće znači? To je besmisleno potpuno. Znači, mi idemo na izbore zato što je Aleksandar Vučić procenio da u ovom trenutku mu izbori više odgovaraju nego, na primjer, na proleće sledeće godine. Što bi opet bili vanredni izbori, da se razumemo. I to je jedan presedan. Ja kažem, meni zanima ta uporna politička praksa i u drugim društvima, da mi kada je sastavljena ova vlada i izabrana prošle godine, a to je pre godinu nešto dana, oni su njoj oročili mandat na, oni su rekli da će biti izbori 2024. godine na proleće. Svi znamo zbog čega, on je hteo da spoji lokalne i parlamentarne, ali to je, mislim, presedan da neko bira, pritom imaju veoma stabilnu većinu. Ja uvek u ovim trenucima u posljednje vreme citiram profesora Dušana Vučićevića sa Fakulteta političkih nauka, koji je pre jedno, možda čak i dve godine već rekao da su kod nas vanredni izbori postali politička institucija. I onda je to veoma upitno da li mi možemo da ih zovemo vanrednim izborima. Znači, mi sada više nemamo instituciju redovnih izbora kako su to ustavi i zakoni predviđaju. Mi imamo instituciju vanrednih izbora, to je instituciju izbora koje se dešavaju u proseku na dve godine. I to je tako. Dok se to ne promeni, to jeste politička institucija u ovoj zemlji. Nažalost, po nas, po građane i ljudi koji se bave politikom znaju koliko je to udar na Ustav i na državu, ali to je tako. Zašto su doneseni ovi, zašto sada u decembru, ja iskreno da vam kažem, ne vidim koji je interes Aleksandra Vučića da izlazi na izbore sada, a ne na primjer na proleće. Ne vidim šta će mu to biti bolje sada. Ja mislim da on u lošoj poziciji, u odnosu neke druge pozicije. Ne govorim da će on izgubiti vlast, nego da je loši u odnosu na druge pozicije. On ima problem sa cenama, koje je drastičan, svi to ljudi vide. Ima problem sa Kosovom, gde je pokazao strašnu nesposobnost za zaštiti Srbe na Kosovu, i to svi ljudi vide, pogotovo ljudi koji su glasaju za desne stranke. I ima problem sa nasiljem u državi i sa tragedijama koje smo imali i koji se na neki način to nasilje se ponavlja. Znači, mi nemamo smanjivanje tenzije u tom smislu u društvu i zaista loš trenutak za njega. Ali on je doneo odluku i to je jedini razlog zašto sad izlazimo na izbore
17. decembra. A da li je dobar trenutak za opoziciju? Evo, ova proevropska opozicija izlazi na listi Srbija protiv nasilja, to je zajednička lista. Da li će se kampanja njihova zasnivati na kapitalizaciji onog bunta i onih protesta od maja meseca? Radni naslov, tu sam joj čuo, neko jučer rekao radni naslov, te koalicije, ja sam mislio da su oni to usvojili, je Srbija protiv nasilja. Ta tema jeste za komunikaciju, političku komunikaciju malo uska, malo ograničava, je sad vi trebate akumulisati druge teme, ne samo nasilje, pre svega ekonomiju, jel' što ljude dotiče, tako da mi je veoma zanimljivo da vidim kako će oni to da prevaziđu taj problem komunikološki. Tako će sigurno se baviti nasiljem, a da li je dobra situacija, opet u poređenju sa nekim prolećem, možda bi njima bilo isto na proleće možda kudi kamo bolje, da bi imali malo više vremena, ali ne previše bolje, da se razumemo, ne bi to nešto drastično uticalo, ali je velika stvar za njih to što su uspeli da naprave ovu vrstu dogovora, gde su pokazali sposobnost i spremnost za kompromise, gde su pokazali ljudima da mogu da stave na stranu sve svoje razlike, koje svi znaju da su velike, i mislim da će im to biti dodatni vetar u leđa da mogu da osvoje neki značajniji broj glasova i možda čak i značajniji nego u nekoliko prethodnih ciklusa kada gledamo sve zajedno koliko su osvajali. Tako da u tom smislu oni su sad na dobrom mestu. U tom smislu su na dobrom mestu. I druga stvar što su na dobrom mestu je to što je Vučić opet iz ne znam kojih razloga, i to mi opet nije jasno, raspisao i beogradske izbore, to je naterao Šapića da da ostavku, zato što on u Beogradu ima najviše šanse da izgubi, i to je dobra stvar za opoziciju jer tu mogu da odnesu konačnu pobedu. Ali eto tu opet radikala kao faktora koji može da se pojavi u Beogradu. Kako vidite tu najavljenu koaliciju? Matematički je logično za Vučića da što manje glasova prospe, jer on je u problemu u Beogradu. Matematički je to. Radikali imaju neku bazu u Beogradu. Ja mislim da su oni uvek tu bili oko 2%, na primjer. Možda nisu bili preko cenzusa, ali to je značajno u Beogradu. Takođe, to je razlog zašto ne idu gore na Republici, jer im tamo ne trebaju i bili bi im bagaž. Međutim, sada to što se desilo u poslednjih 10 dana, gde on vraća Tomu Nikolića iz penzije, vraća Šešelja iz neprijateljstva u prijateljstvo, mislim da ovo znamo mi da su oni sarađivali, nego formalnog neprijateljstva u formalno prijateljstvo. Ali evo sad Šešelja koji kaže neće sa Nikolićem više nikad. Šešelj je izjavljivo loše stvari o Nikoliću od početka. I on nikad to nije menjao, ali sa Vučićem očigledno je napravio deal, tako da sve one knjige koje je pisao njemu i o drugima odatle očigledno padaju u vodu. Međutim, kažem, samo to mislim da to isto komunikacijski nije baš najbolji potez, jer će sada svi ljudi pričati, evo ih sada ponovo radikali, a zaista biračko telo SNS-a nisu bivši radikali samo. Gotovo sad i prošle vreme i sve. Nije to samo bivše radikalsko biračko telo, to su ljudi koji su čekali da oni prestanu budu radikali da bi počeli da glasaju za njih, i ima ih dosta i nisam siguran kako će oni precipirati taj povratak trojke Vučić, Toma, Šešelj. Ova proevropska opozicija je uspela da se dogovori i prilično nekako dobro do sada komunicira taj savez. Međutim, ova desna opozicija nije uspela i nekako kako sada stvari stoje, čini se da će oni u najmanje 3 kolone. A rekao bi čovjek da su oni srodniji, bar po tim stavovima, za razliku od ove proevropski nastrojene opozicije. Na čemu će se zasnivati njihova kampanja? Oni su sigurno srodniji. Ovo što kažete, ja zaista, minimalne su neke razlike. Ja čak, evo sad da mi date novac, ja ne bih mogao da vam navedem 3 ključne razlike između njih. I meni je to bilo veliko iznenađenje, ne veliko iznenađenje, nego ja sam očekivao da bi mnogo lakše mogla da se dogovori desna opozicija. I mnogo ranije, i mnogo ranije, i mnogo lakše. I tako je delovalo do nekog trenutka, međutim, samo se u jednom danu... Tako je, do nekog, da kažemo leta, ajde, da kažemo leta, ako moramo da povučemo liniju, zaista je delovalo da oni su blizu nekog dogovora ili da lako mogu da dođu do dogovora. Ja mislim da bi oni imali veliki rezultat u tom smislu zajedno, i da bi stvorili dodatni pritisak i da bi pokazali u opozicijnom spektru da su oni ti koji su spremni na kompromis. Sve to što su radili ljudi, to jest organizacije iz građanske opozicije, su ovi propustili da urade, a imali su, da kažemo, penal na neki način, sportski, da se izrazimo. I u tom smislu mi sada veoma zanimljivo da vidim na koji način će da ide kampanja, da li će biti napadanja, jer sad oni nisu napravili dogovor. I sad tu, da li će da bude sada napadanja, ili će oni su komunicirali da imaju neki dogovor da se ne napadaju,
da li će to da stoji. Koliko će različito da komuniciraju, ja ne vidim koliko će oni, jer oni se sad slažu i oko te kosovske politike i francusko-nemačkog plana, koliko će ovi sad tu da prave razlika. I ključna stvar je ko će od njih da ulazi u sukobe sa građanskom opozicijom, ako neće. To mi je veoma zanimljivo. Ja mislim da oni zaista nemaju nikakvog interesa u napadanju građanske opozicije u smislu da ne mogu da dobiju glasače njihove, jer to nisu njihovi glasače. Njihovi glasači su glasači SPS-a, potencijalni. Znači, ne ovi koji sad imaju. Potencijalni su glasači SPS-a i glasači, laki glasači SNS-a. I to je politički onako gledano pravac njihovih, kako bi trebalo njihov napad da izgleda i gde da traže nove birače. I plašim se takođe za njih u smislu njihovog potencijala. Mislim da sigurno će osvojiti ukupno manje glasova nego što bi osvojili kada su zajedno i da postoji jedna vrsta razočarenja kod desnih glasača u smislu, koji možda čak i neće izaći na glasanje, ne kažem da će glasati za vlast, ali koji u smislu, eto, vidiš, čak i građanska opozicija, za koju svi znamo da su i ogromne razlike su ujedinila, a vi ne možete ujediniti. To je, mislim. A koliko će biti kreativne? U sred, koliko su nama sada u poslednjih par godina, kad već pominjemo te vanredne izbore, kreativne kampanje? Se sećaš ti kad su Ujedinjeni regioni Srbi imali onu pesmicu u kampanji regioni? Da, i to onako prilično ulazilo u uši. Ulazilo u uši. Sad sećam, mislim. Je li to bila poslednja kampanja gde smo mi u stvari videli nešto drugačije, ajde da tako kažem. Kampanje su, i meni se čini ovako, ako moramo paušalno dam ocenu, kao kad se ovoga kada sećam, da su kampanje ranije bile kreativnije, ali vi morate da razumete, to svi mi morate da razumemo, da su u to vreme smo imali takmičenje. Imali smo političko takmičenje veoma jako i onda se tu i ulagao novac, vi morate da uložite novac u to, i bilo je novca, i ulagao se novac, i ljudi su se trudili, jer znaju da moraju da se... SNS ima, po znacima, uslovno rečeno kreativna kampanja, oni uložu dosta novca u kampanje, ali takođe imaju i luksuz da mogu da peglaju sve loše stvari i da budu prisutni svuda, tako da im to nije baš najveći fokus. Najveći fokus je ta kontrola narativa kroz medije. Sa druge strane, opozicijne stranke su zaista u problemu sa novcem i nemaju novca toliko za kreativu. Očigledno nema ni kreative kod njih, ali ne govorim to osuđujuće. Ja sam, na primjer, kad smo pričali o ovim protestima Srbije protiv nasilja, imali smo neverovatan izliv energije na ulice koji nismo vidjeli dugo, jel, kako 20 godina možda, i imali smo veoma malo kreativnosti. A ta kreativnost, ako nije postojala u opozicionim strankama, očigledno nije, koje su vodile te proteste, jednako nije postojala i među nama građanima koji smo tamo šetali. Da budemo realni. Tako da ta kreativnost ponekad mora da dođe i iz građana, ne samo iz stranaka. I ja mislim da će, kada se Srbija vrati na polje političkog takmičenja, ozbiljno političkog takmičenja, onda i doći mnogo više ideja, kreativni ljudi će se više angažovati. Mi imamo sada slučaj da ljudi prosto ne žele da se bave politikom i žele da budu odaljeni od politike, ako nisu za vlast. I onda kao neću ni za opoziciju, ili da li je problem, da li je razočaran ili šta god. Tako da čini se da ima manje kreativnosti, ali mislim da mora da dođe i iz građana jednako koliko i iz stranaka. Kosovo, ekonomija, sigurno, šta još? I nasilje. To je nešto će forsirati koalicija Građanska Srbija protiv nasilja i to će sigurno biti tema. To je nešto što još uvek sveže svima u sećanjima i ako neko želi da vodi kampanju na način da ima dobar politički rezultat, ja mislim da ne bi trebalo da se širi previše od toga. Kako će nam izgledati javni život do 18. decembra? Hoćemo li videti negde neku političku debatu, makar u medijima, makar pro forme? Mi smo imali, kao što znate, značajan pomak, ne značajan, određen pomak u prisutnosti opozicije u medijima pre prošlih izbora. Nakon toga se dosta opozicionara žali da se to potpuno prekinulo. Ako oni budu zastupljeni u medijima koliko su bili u kampanji prošloj, to će opet biti značajno napređenje u odnosu na ovo što smo imali međukampanski, znači ovo što smo imali do pre neki dan. I ja očekujem da to bude barem isto. Možda sam optimista, ajde da kažemo, možda sve da očekujete i od SNS-a, ali optimista sam da će biti barem isto, što znači da ćemo imati neke debate i da ćemo moći da vidimo različite stavove skoro svakodnevno na svim televizijama. Ti, Jelena, sad kažeš kako će izgledati naš javni život do tog decembra i tog dana izbora, 17. decembra, a kako će izgledati naš život 18. decembra i svih ostalih dana nakon ovih izbora, da li očekujete neku promenu? Da, naš život će izgledati isto u smislu ekonomije,
jer da bi sanirale sve ove ekonomske katastrofe koje trenutno živimo, treba prođe još vremena, jeli, a i da imamo sposobnu vlast, a ova se nije pokazala kao da je sposobna to da reši, tako da će ekonomske, ono što nas najviše boli, izgledati isto. Što se tiče političkih odnosa, može da se desi da opozicija uzme Beograd i još par nekih lokalnih samouprava, što bi značilo značajnu promenu, čak i to bi značilo, nažalost, značajnu promenu, političku promenu u politici Srbije. Mnogo hvala što ste odvojili vreme za nas danas. Hvala vama. A u danima za nama, neposredno uoči raspisivanja izbora, rezultati predizbornih istraživanja. Koliko rezultate istraživanja utiču na formiranje stavova kod potencijalnih birača? To pitam profesora na Fakultetu političkih nauka Dušana Vučićevića. Dobar dan, hvala vam što ste danas sa nama i evo odmah to pitanje. Koliko objavljivanje rezultata utiče na nas, za koga ćemo glasati ili smo unapred formirali stavove i onda to što kažu ankete ne utiče mnogo? Dobar dan, hvala na pozivu. Ja mogu da kažem da utiču, ali verovatno ne u toj meri koliko se tim istraživanjima pridaje značaj. Dakle, oni pre svega utiču na jedan deo politički dobro informisanih birača koji su istovremeno i, mi to zovemo, instrumentalno racionalni. Sad, koliko će njih biti zavisi i od konteksta i od nekih institucionalnih i izbornih pravila. Na koji način oni u stvari utiču? Tim nekim komparativnim empirijskim izbornim studijama pokazuje se da određeni deo birača glasa strateški, dakle dezertira, odustaje od onoga što bi im bila prva politička opcija, njima najbliža, ukoliko ona nema šanse da ostvari dobar rezultat, na primjer osvoji mandat u većinskim izbornim sistemima, u jednomandatnim jedinicama ili preskoči cenzus i onda ide ka nekim drugim, manje bliskim, ali i dalje bližim od ovih opcija koje su im značajno udaljene. E sad, u kontekstu Srbije, kad govorimo o tom strateškom glasanju, ja ne verujem da će ono biti previše izraženo na ovim izborima, zato što mi od 2020. već imamo snižen taj izborni cenzus sa 5 na 3% i već vidimo iz ovih istraživanja javnog mnjenja da gotovo sve i ove relevantne partije ili izborne liste preskaču cenzus od 3%. Pritom se dobar deo njih ipak ujedinio, dakle imamo ovo ujedinjenje na građanskom polu opozicionog političkog spektra, imamo čak i neko blago ujedinjenje na ovom desnom, jer jel te, Zavetnici i Dveri izlaze zajedno i koalicija NADA opet izlazi zajedno i ovde možda pitanje kako će se ponašati Narodna stranka i Dosta je bilo, da li će možda oni zajedno izaći na izbore, da li će možda tu doći do nekih promena i ukoliko, a za sada znamo iz istraživanja da recimo te dve stranke jesu negde ispod cenzusa, onda bismo mogli da očekujemo da njihovi birači možda ne glasaju zbog istraživanja javnog mnjenja za te opcije, nego pređu na neke druge koje su im bliže od Srpske napredne stranke i Socijalističke partije Srbije. Istovremeno, drugi pravac u kome ova istraživanja javnog mnjenja mogu da deluju jeste jedna vrsta mobilizacije ili demobilizacije birača i one se negde kod nas, ja mislim, koriste najčešće u tu svrhu. Dakle, one mogu da ohrabre ili da obeshrabre određene apstinente ili blago identifikovane birače sa nekim partijama, da li da na izbore izađu ili ne. I sad možda je najbolje na primerima, ako pogledamo Beograd, i Dušan je malo prepričao o tome, mi znamo da će tu izbori biti prilično kompetitivni i da će to verovatno povući dobar deo birača da na te izbore izađu. Dakle, vidimo iz istraživanja koja su do sada objavljivana i nekih koje nisu, da će tu biti borbe. A sa druge strane, znamo da u Vojvodini Srpska napredna stranka, Socijalistička partija Srbije i Savez vojvođanskih Mađara gotovo sigurno ostvaruju relativnu ubedljivu pobedu. To vidimo iz nekih istraživanja koje su do sada objavljivana ili možda čak i nisu objavljivana, ali će verovatno biti. I onda bi to možda obeshrabrilo birače građanske i desne opozicije da na te izbore izađu, jer ništa veliko ne mogu da promene. Ali nema mnogo takvih birača,
tu možemo da ih merimo u nekoliko procenata, posebno u ovom sadašnjem kontekstu u kome se Srbija nalazi. I profesore, kad kažete, evo, objavljivaće se, neka istraživanja su već objavljena, neka još uvek nisu, kako treba tumačiti rezultate tih istraživanja? Da li treba obraćati pažnju na to ko je naručio istraživanje, jer se čak i ona predizborna istraživanja razlikuju prilično u nekim procentima, pa tako recimo ako pogledamo, ne znam, istraživanje Ipsosa i istraživanje Faktor Plusa, oni daju recimo Srpskoj naprednoj stranci 42-43%, Stata im, na primjer, daje manje. Da li u tom kontekstu onda treba razmišljati o istraživanjem? Pa, ne bih baš da komentarišem direktno druge istraživačke agencije, ali u idealnom istraživačkom svetu, jel te, ne bi morali da vodimo računa o tome ko je naručilac. Ovde zbog nekih iskustava iz prošlosti, to u stvari stvara i nepoverenje prema istraživačima javnog mnjenja među građanima. Znamo da podaci nisu uvek bili baš najprecizniji. To se odnosi i na jednu i na drugu stranu političkog spektra. Na primer, ne znam, imali smo pre prethodnih izbora 2022. godine, bukvalno dva dana pre izbore, istraživanje koje je cenilo Srpsku naprednu stranku na više od 7% od onoga što im je bio rezultat. Nemoguće praktično, ako ste dobro uradili istraživanje, da imate toliku grešku, a da je to istraživanje rađeno dva dana pre izbora, jer ništa se krupno nije promenilo u tih poslednjih nekoliko dana. I sa druge strane smo imali istraživanja koja su cenila opoziciju, pre svega ovu građansku, na gotovo dvostruko veći rezultat, i onda da, to uliva jednu vrstu nepoverenja kod birača, i reakcije na objavljivanje istraživanja su često takve da ona nisu tačna. Mislim, morali biste verovatno da razgovarate sa tim istraživačima pa da oni daju pojašnjenje odakle toliki promašaj. Jelena, znaš ti unapred za koga ćeš da glasaš? Pa evo sad za ove izbore. Pa u principu da. I verujem u to da treba da se izađe uvek na izbore. Ja nisam abstinent. A koliko su, profesore, ljudi iskreni kada učestvuju u anketama o istraživanju javnog mnjenja pred izbore? To je više pitanje, naravno, za anketare, ali ono što su naše iskustva, da, jesu, kada odgovaraju. Problem je što u poslednjih nekoliko godina imamo izraženo nepoverenje građana prema samim anketarima i povećan udeo odbijanja učešća u istraživanjima. I ovo govorim čak i za terenska istraživanja kakva mi radimo, pošto mi nikad nismo radili telefonska. A zašto? Zašto? Zbog čega je to tako? Zbog ukupne situacije verovatno u društvu, zbog toga što znamo kako se radi kampanja od vrata do vrata u poslednjih nekoliko godina, pre svega od ovih stranaka koje pripadaju vladajućem režimu, a to je jedna vrsta pritiska koju aktivisti rade prema građanima, i onda čak i anketari kada se pojave na nečijim vratima imate tu reakciju da ljudi ne žele da učestvuju ili smatraju da to nisu anketari istraživačke agencije, nego neke političke partije koje onda iz tog razloga njih nešto propituje. Da bismo to promenili, verovatno moramo menjamo društvo iz korena, a to će potrajati. Znači, ta vrsta poverenja prema istraživačima i anketarima mora da raste sa poverenjem uopšte našim u društvo i u institucije. Naravno, i dalje u ovim terenskim istraživanjima taj response rate je mnogo, mnogo viši od onoga što imamo u telefonskim istraživanjima, i to je možda isto jedan od razloga zašto nekad imamo promašaje i čudne rezultate koji se posebno vezuju za istraživanja koje agencije rade telefonski. Mnogo vam hvala na ovom razgovoru, i ništa, Jelena, evo da završimo kao što smo i počeli, ono, srećne izbori svima koji slave. Nekako smo se navikli svake godine, sigurno je da će doći nova godina, i sigurno je da će biti možda nekih izbora u Srbiji. Makar na godinu i po dana.
Makar na godinu i po dana. Hvala vam. Čestitam onda ja gledaocima taj praznik demokratije. Čestitamo praznik demokratije. Hvala vam profesore još jednom. Hvala i vama što ste nas gledali. Vidimo se ponovo sledeće subote u 2.